Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Čovek koji čini dobra dela, doživeće i uspeh. Želim vam, poštovani gledalci, dobrodošlicu na naše novo druženje. U ovom 223. izdanju pričamo o astrologiji, književnosti, zanatstvu, muzici, a uživaćemo i u zvuku trube. Dan bez smeha, izgubljeni dan. Ovo su naše večerašnje priče. Sombrero Band. Talentovana Banovčanka. Trubačka princeza Srbije. Miline priče. Tumač, astrolog, numerolog. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusena, relax masaža. Salon lepote Mimi, salon lepote Mimi. Dragi moji, gledaoci moji, gledate vi lepo emisiju U ritmu Pazove, a vas pozdravlja vaša cica, nekad veštica, a nekad i dobrica. Poštovani gledaoci, vidjeli ste ko su moji vaši gosti. Željko Bošnjak, moj gost, dobro mi došao. Bolje vas našao. Sombrero Band, nešto kasnije će nam se pridružiti i Zorana i Marko. Dve godine tako postojite? Tako je. I kako funkcionišete? Super, saradnja super. Na profesionalnom nivou, tako da. Šta se peva? Šta voli da se peva? Pa, uglavnom vidimo neki folk nešto, ali pevamo sve, pošto sad sve moraš da pevaš. Dobro, kada su veselje u pitanju, sve treba da se zna. Tako je, tako je. A ako se nešto zaboravi, šta se onda radi? Tu je telefon. Nikada su to bile sveske, a sada su tu mobilni telefoni. Tableti. Kako ste se odlučili za večerašnji repertoar, kako ste se dogovarali, šta ćete, kako ćete? Pa ono što se najviše sluša uglavnom, i što, pa ajde da pokažemo kako radimo. Gledalci mogu da posjete tvoju Facebook stranicu, tako da se informišu gde i kako i kada nastupate. Tu je i Zorana, tu je i Marko, iz Ogara mi iz dolaziš, da. Ali zanimljivo je da si pohađao školu Ivane Selakova, školu je, pevanja. Tako je, išao sam u školu pevanja, tamo smo se ja i Zorana upoznali i od tada je naša saradnja krenula. Kakva je Ivana? Super. Kao pedagog, ona je odličan pevač. Tako je. A kakva je kao pedagog? Odlična je. I ona i profesori ostali koji rade kod nje u školi. Šta se, kako se odvija čas? Pa imamo solo čas, gde učimo tehniku pevanja, a imamo i teoriju, kao i u svakoj muzičkoj školi. Kako je bilo kad ste prvi put došao na čas? Teško, veoma teško. Jel može da se nauči, može da se savlada pa ja sam živi primjer. Da, može da se nauči, jer ja nisam uopšte imao veze sa muzikom i tad kad sam otišao kod Ivane, bukvalno sam propevao. Ivana je zadovoljna? Ivana zadovoljna, ja zadovoljna. Bio si učesnik i zvezda, pa, jednih sam, i drugih. Bio sam na audicijama, da, ali nažalost nisam prošao, tako da. Popović nije bio zadovoljan? Pa. A ni drugi žiri? Pa nisu. Da mi pozovemo Zoranu i Marka da nam se pridruže, pa da mi zapevamo. Može. Sombrero Band, poštovani gledalci, dve godine su zajedno. Dobro je ovo zvučalo, dobro ste. Jeste vežbali? Pa. Stalno. Mora da se vežba, mora da se stalno u nekom kontinuitetu i kada je tezga u pitanju i sve ostalo. Kao i sve ostalo, ako ne radiš, nema. Rade se sva slavlja. Sve, bukvalno sve. Na šta god nas pozovu, mi radimo. Cena, po dogovoru? Pa, po dogovoru.
ne može nešto ni da se izmišlja sa tim cenama, obzirom tako kakva je situacija, ali nešto mora i pa, da se, trebalo bi nešto i da se zaradi. Tako je. Jako je velika konkurencija. Velika konkurencija, tako da. Šta Sombrero izdvaja od ostalih mnogobrojnih bendova? Pa, mi radimo ta neka porodična veselja. Tako da, uglavnom gledamo da neke su krštenja, rođenja i to, i tu nas baš ljudi nako zavole, i što nismo, znaš, ono klasični bend koji dođe odradi, pa to je to, nego uvek nas, porodični bend, što uvek nas pozovu kak god je, rodi se dete, pa nas zovu za krštenje, pa nas zovu, i uvek tako ide jedno za drugom. Dobro, znači dobar ste utisak ostavili gde god da ste bili, pa tako vas kažu, ponovo, tako pa vas ponovo zovu. Da. Hvala lepo što ste bili moji gosti, pozdravljam tebe, pozdravljam Zoranu i Marka. Hvala vam na gostovanju, prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Jeste možda, nadate, planirate neku solo pesmu, sombrero, nešto da imate vaše? Pa, polako već pripremamo. Sve je to skupo? Pa. I spot i pesma i... Radi se za to. Ali ako nemate pesmu... Tako je. I nema vas. Onda vi lepo snimite pa mi pustimo gledalce pa gledamo svi zajedno. Tako je, naravno. Hvala lepo. Hvala vama. Zatvaram oči, sve se nadam da ćeš doći. Pitaju me zašto krijem tugu, što ne mogu da zavolim drugu. A ja ćutim i zatvaram oči, sve se nadam da ćeš doći. Nikad nikom nisam rekao, da bih te do smrti čekao. Samo stara majka zna zašto pijem ja. Nikad nikom nisam rekao, da bih te do smrti čekao. Samo stara majka zna zašto pijem ja. Moje drage, procvetao, kad
cvetao babre bijeli. Hej zoro, hej zoro, hej zoro, ne zvani, ne zvani, ne zvani, stara ljubavi, sa mnom ostani. Stara ljubavi, sa mnom ostani. Ova emisija koju danas gledate, u kojoj se družimo, zove se U ritmu grada i srdačno vam je preporučujem, jer svašta lepo možete da čujete i vidite ovde. Vaša Gordana Stojićević vas puno pozdravlja. Poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Nada Kežić, moja i vaša gošća iz Novih Banovaca. Jedna zanimljiva tehnika. Pre svega, dobro mi došli. Jezgo je vas našla. Nado, kada bi ja teo sada nešto da vi meni napravite, a napravit ćete, mi ćemo sada pogledati kako nastaju vaša dela i vaši lančići. Evo da mi kažete šta vi sve u stvari radite i pravite. Evo ovako, ja sam Nada Kežić iz Novih Banovaca, bavim se izradom od posrebrane žice, kao što vidite. Vi bilo što da mi napišete na papir i kažete da treba da vam napravim, ja ću vam napraviti. Ovdje imate primjer, kao što možete vidjeti, samo ime. Ne samo to, imamo recimo ime u srcu, na biciklu, može ptica, sami inicijali, naušnice, ovi mali bicikli na ogrlici ili nešto po vašoj želji. Prstenje? Da, kao što imate vi i ja. Dobro, to su ovi kamenčići koji, pa služim koje, se koje stavljate ili tako? Da, uglavnom to su kuglice od drveta, Minđuše. Ona najbolje spoji idu sa ovim... Dobro, ili nešto bilo... Kako nastoji vaša dela, sad ćemo da vidimo. Ja otprilike već znam kad vi kažete šta hoćete da vam ispišem, već mogu odmeriti koliko bi trebalo žice. Koliko bi trebalo slova. Koliko bi trebalo slova da nastanem, da. To bi bio taj postupak. Uzimam alat kojim se služim, to su klješta, kako to kažu, špicange, jo. Gde ste naučili da... Pa ja sam još kao u jednom ranom djetinjstvu osjetila i prepoznala da ima malo dara ka tim stvarima. Gledalci, ako su slučajno na Hrvatskom primorju, ako su u Biogradu ili Viru, mogu da vas nađu i da im napravite nešto po njihovoj Naravno. Želji. Kako reaguju kada vide da vi znate sve? Uglavnom kažu, wow, zar je moguće? Veliko je divljenje. I najveća je poenta u stvari što ja tu radim i oni imaju priliku da vide kako ja to radim. Recimo, ako neko priđe i hoće nešto, obično privlači masu ljudi. I najveća je poenta u stvari što se to radi na licu mjesta. Uglavnom pozitivno i zadivljujuće. Je li ima nešto da su vam poželeli, a da možda niste uspeli da napravite da nešto komplikovano? Pa nije mi se nikad desilo to. Uglavnom su to imena, ili tako? Pa najviše ljudi uzimaju imena, zato što recimo samim povratkom sa mora, oni uzimaju već ne znajući šta će za poklon, kao, bar tako komentiraju, razno razni suveniri, kao prevaziđena stvar, ovo je nešto novo i dobro im dođe ovo kao nešto novo i obraduju naravno svoje najdraže. Gledalci mogu da vas pozovu na 064 1467950, pošto da, vi nemate ni mail ni Facebook, trenutno okolnosti, ne. Dobro, možda ga bude, da. Inače ste u Novim Banovcima i mogu da se dogovore sa vama i da, da kupe nešto od vas za poklon. Naravno, svakako. Dobro, to su znači i minđuše za žene, a za muškarca pretpostavljam su samo... Pa događa se recimo da cure uzimaju, djevojke da uzimaju lančić, poklanjaju svojim momcima. Tako da nema pravila, stvar ukusa. A šta vi predlažete recimo? Možda mi u tom trenutku ne možemo da se setimo šta bismo za poklon, jel vi nekad nešto predložite? Pa obično mi ljudi neku daju, ideju? Obično daju otprilike šta bi ono to htjeli i onda naravno uz moje pomaganje završimo to. Koliko ste do sada uspjeli tokom dana da napravite imena ili već šta? Nisam nikad ste brojala. Bili u Biogradu ili Viru. Nisam nikad brojala. Bilo mi je više prepuštanja da radim, jer je to jako blizu mora, tako da je skroz opuštena atmosfera, tako da
brojim samo novce na veče. Dobro, to je lijepo. Znači, je li imate prilike možda malo i da se odmorite ili samo... Ima, to... ima vremena za sve. Nađete vi sebi, organizujete kako ćete... Pa uglavnom ja napravim dosta pripreme, skoro 40%, recimo, tako da imam vremena za kupanje i za sve ostalo. E, od materijala, znači samo to... Samo koristim posrebrenu žicu, da. Mada neke stvari radim i od bakra, ali ide manje iz razloga zato što su to baš posebni ljudi koji zapinju za bakar. Od alata koristite samo te... Samo koristim ova klješta, kao što vidite, noktaricu i ruke. Jer se neko još bavi vašoj porodici? Pa uglavnom manje neko, više... Da li će vas neko naslediti, jel neko... Čerka mi dobrim dijelom već me prati, a inače porodično imamo svi dare ka tim stvarima. Ali baš da neko ovako izlazi kao ja još nisu počeli. Za ovo prvo svega treba jako puno strpljenja. I morate voliti ove stvari, a morate i posjedovati jedan dio da bi radili. Da. Posećujete sajmove, skoro ste bili u Novoj Pazovi, u Banovcima. Članica ste udruženja. Da, Volim sad Banovce. U Novim Banovcima. Pa ja se iskreno nadam da će to zaživiti, da će to kreniti, da će to biti na više mjesta. Da će biti bolje. Da će biti bolje ovdje, da. Samo ste preko leta u Hrvatskoj ili ste... Samo preko leta idete u Hrvatskoj? Samo u ljetnom periodu idem u Hrvatsku i uglavnom sam tamo stacionirana. Samo ta dva mjesta, Biograd i Vid, ili još na neka mjesta idete? Pa bila sam samo u Biogradu i na Viru. Što vam kažu kada napravite imena ili bilo šta od onoga što oni vole, su iznenađeni ili im se jako, to dopada? Ja dođu opet da nešto jako, poruče od vas? Pa dešavalo se recimo da ljudi ako su bile ove godine na moru, pojave se sljedeće ono uz veliki pozdrav i naravno kupe još mnoge druge stvari. Jel budu i neki pozdravi, volim te ili već nešto ili šta? Bude svašta, da. Svašta? Bude svašta, da, iskreno. Ljudi svašta pišu. Čak je bilo par puta je malo vi kažete, i neprijatnih recimo. Vi kažete, evo je vaš notes, tu je negdje dole. Ovo je vaš notes, ali tako vi kažete, evo, napišite tu šta želite. Da, to uglavnom stoji ovo što ste mi prije makli odatle. To je moja navika gdje ja moram to stavljati. Ljudi pišu i ja uglavnom pogledam šta oni hoće i to je to. Dobro, jeste pri kraju? Jesam. Je to gotovo? Je, gotovo je. Dobro. Svašta i stihove. Ko zna, možda ću jednog dana ispisati. Ako budem napisala knjigu, ja ću je pisati klještima ovako sa žicom. Onda ćete ući. Da, to će biti vjerovatno. Onda ćete ući u Guinnessa. Pa možda, ja se nadam. Ja nemam džaba, ima nada. Evo, to bi bilo to. Odlično. Na nekim sajmovima ste, ako bude organizovani na teritoriji naše opštine, ali neka ste i u Beogradu, u Knez Mihajlovoj ili tako? Ponekad, možemo i tamo da vas vidimo. Prije puno godina sam bila tamo i onda kad sam se odlučila da idem na more ovog, jer sam vidjela da to bolje prolazi tamo, da su to ipak stvarčice za, recimo, toga tipa, gdje vas masa ljudi gleda, prilazi. Da. Jel možete da živite od svog rada? Pa ja sam inače skromna osoba, pa vjerovatno je to to. Mislite da je budućnost vašeg zanata da je to? Pa nikad se ne zna. Vi ste optimista i... Veliki, da. Da. Zato ste Nada. Zato sam ja i Nada. Hvala što ste bili moja gošća. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju i vam želim puno uspeha. Hvala i vama. Dođite mi opet. Naravno, svakako. Sve najbolje. Hvala također. Ja sam Borka Dakić, državni šampion u obaranju ruku. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Danijela Veselinović, poštovani gledalci, moja i vaša gošća, dobro mi došla. Bolje vas našla. Prvi put si u Staroj Pazovi, prolazila si Novi Sad, Beograd, ali nikad nisi bila u Staroj Pazovi. Često prolazim kroz Pazovu, tu relacija Novi Sad, Beograd, ali evo prvi put da sam tu došla i da boravim nekoliko sati.
kažu trubačka princeza Srbije, je li to prija? Pa prija mi. Evo da kažemo da će možda biti koncert u Staroj Pazovi, u pregovorima si sa kulturnim centrom, pa, sa direktorom. Da, evo baš sam pričala sa direktorom kulturnog centra, sa Vladimirom, tako da ja se nadam saradnji i vrlo rado bih volila da dođem ovde, da zasviram i da pazovačkoj publici predstavim svoj orkestar. Radujemo se unapred. Sve je počelo jako davno. Tata je kupio trubu, ne znajući da ćete ti, brat, svirati. Da, da, nekako je sve krenulo slučajno i kroz igru. Moj otac jako voli muziku i kupio trubu kako bi on svirao. Međutim, meni i braći je to bilo jako interesantno i mi smo trubu uzeli kao igračku, otali smo mu. I eto, ja sam krenula da sviram, zatim i braća i eto, 2003. smo osnovali orkestar. 9 godina si imala, pojavljivanje na 2003. na u Guči, je li tako? Da, da, već 2002. nas je otac prvi put odveo u Guču na sabor, pošto je vidio da smo zainteresovani za trubu. I tada smo bili u publici, gledali smo kako teče takmičenje na Zlatiboru u Guči i već sledeće godine, 2003. smo bili na istoj toj sceni gde smo prvi put bili kao publika, a eto drugi put već naredne godine sa scene smo svirali za publiku. Da se takmičite, da se i tada i takmičili? Da, to je bio prvi naš nastup i takmičili smo se zajedno u rangu sa starijim, zrelim trubačima. Neobično je da devojka, da žena svira trubu ili svira još neko, ali ti znaš? Pa u Srbiji jeste neobično, s obzirom da je to nekako tradicionalno muški instrument i Guča od 61. kako postoji, uvek su se takmičili muškarci i svirali, ali evo ja sam, da kažem, malo srušila te predrasude neke i pojavila se 2003. i od 2003. godine stalno sam u Guči. I za koliko već godina ima, nijedna devojka još nije, da kažem, došla sa svojim orkestrom i takmičila se kao ja. Ali ima devojčice i devojka koje, da kažem, sviraju trubu, uglavnom klasičnu muziku. Šta smo ovo čuli, što si nam svirala? Pa evo, čuli smo deo kompozicije Danijelin zov. Dobro, hoćemo još nešto da čujemo? Hoćemo. Izvoli. Svi sa reklame. Telenora, tako je nešto, i tako je i počela u stvari tvoja neka velika reklama. Pa da, reklamirali tada smo i saznali za tebe. Pa da, evo već 14 godina postojimo i tada kada smo krenuli bili smo jako interesantni i atrakcija kao deca da sviraju te duvačke limene instrumente. A evo, ove godine je izašla reklama Telenora, tako da smo zajedno sa Telenorom reklamirali i njih i nas, tako da dosta ljudi je čulo za nas i sad nas više ljudi zna. Snimljen je i spot? Da, snimili smo svoj prvi spot i to nešto novije, da kažem, u Srbiji u formatu 360. Tako da je spot namenjen VR uređajima i gledanju preko interneta, YouTube-a, preko tableta, telefona. I nešto interesantno, ono, snimano je na ulicama Beograda, da pa ljudi mogu da vide i grad i nas i da čuju našu muziku. A također i sa taj spot smo snimili kao making of tog spota 360 kako bi se mogao emitovati na televizijama i ljudi koji nisu mogućnosti da vide spot preko VR uređaja da mogu da vide i ovako. I Zarilja si, ali studiraš u Novom Sadu? Da, završila sam osnovne studije na Akademiji umetnosti, pa nadam se sledeće godine i master. Postoji posebna tehnika
sviranja i vrlo je bitno kako dišeš. Ili tako, ne može svako da svira trubu. Da, naravno, tehnika je tu jako bitna i kada bih ja svirala na snagu, vjerojatno ništa ne bih proizvela, tako da se moramo znati na tehniku i disanje je osnovna stvar, tako da koliko vazduha uzmeš, kako dišeš, tako ćeš i svirati. U školi se vežba jedno, na fakultetu, na terenu se svira nešto drugo. Pa uvijek je različito. Na akademiji se svira klasična muzika uglavnom i studira se i truba se detaljno, da kažem, proučava i uči i vežba se, da kažem, sve što ima da se vežba za trubu. Dok na nastupima, na koncertima se svira sve, od klasične muzike do džeza, narodne, tako da se može naći sve. Jel imate posla? Jel može nešto i da se zaradi? Pa ima, ima dosta posla. Eto, svaki vikend smo zauzeti, leto nam je onako baš u gužvi kao i ovo. Bukvalno smo 3 dana imali samo slobodna. Pratili smo se 2 televizije. Ovaj letos, jedna iz Japana, a također i RT, ruska televizija koja je snimala dokumentarac o nama. Pa se to nadam da će uskoro biti, da će možda i neka naša televizija da otkupi taj film, da mogu i ljudi kod nas da to pogledaju. Interesantan je kombi, kako stanete svi u njega? Pa stanemo. Stanemo, mada planiramo novo, razmišljamo o novom vozilu. Ali stanemo svi. Dobro, koliko sam izbrojao, 10 članova benda, ali tako? Da, nas je tu 9, a također imamo i pevače koji povremeno sa nama idu na nastupe, na neke veće koncerte. Jel te slušaju, pošto si ti tamo, i osnivač, i jedina žena, devojka? Pa slušamo se. Drugari ste, da. Prijatelji ste. Da, tu su mi. Ali moraju da se zna ko je glavni. Pa jeste, tu su mi, dosta mi pomaže to što su mi tu 3 rođena brata. I brata Dujaka kao i kolege, tako da se svi dobro slažemo i poznajemo se već dugo, tako da nemamo problema. Kako prihvataju to što je tvoja poslednja, što žena odlučuje o tome, devojka odlučuje o tome? Pa dobro, svi zajedno, da kažem, uvek komentarišemo vezano i za muziku i za ovako neke stvari mimo muzike, ali opet mora neko tu da kažem, da zatvori taj krug i da odluči šta će kako biti. Ali eto, navikli smo se i doživljava ime toliko kao nekog šefa, već kao eto, organizatora u svemu tome. Hoćemo još nešto da čujemo? Može. Šta ćemo čuti? Evo, možemo jedno narodno kolce, po čemu je, da kažem, i srpska truba i tradicija, da kažem, trube u Srbiji jako popularna i kao i trubački orkestri. Hvala lepo što si bila moja gošća. Želim ti puno uspeha. Nadam se koncertu u Staroj Pazovi. Nadam se i ja. Da svi uživamo. Nadam se i ja. Što obično bude na repertoaru kada je koncert? Sat vremena otprilike traje ili duže? Pa može i duže, od sat do 2, kako god napravimo koncert. I to ima od narodne tradicionalne trubačke muzike ka nečem modernijem, džezu, rock'n'rollu. Tako da i čak i stranoj muzici, tako da je repertoar vrlo raznovrstan i za raznu publiku. Jel igraju? Jel ustaju da igraju? Jel... Da, igraju. Hvala lepo, pozdravi članove benda i kad budete bili u Staroj Pazovi, doći ćemo danas. Hvala vama, hvala na poklonu, pa se nadam da ćemo se vidjeti. Sve najbolje. Hvala također. Moje ime je Vladimir Racković, umetnički sam rukovodilac Beogradskog Dixieland Orkestra. Obavezno gledajte emisiju U ritmu grada i slušajte džez. Lako je reći, ali ponovo zavoleti. Nije svaki cvet ruža, a i svaka ruža ne miriše isto. Miris priraste za srce, pa ga osjećaš i kad je daleko od tebe. Opija te i kad je zima, kad mraz teže.
Na njega mirišu jutra i zalasti sunca. Vetar ga donosi iz daljina, po zemlji, travi, otkosu sena. Zavuče se u nozdrve i možeš da se umiješ hiljadu puta. Miris je zauvek tu. Mila, dobro mi došli. Bolje vas našla. Evo, čuli smo nešto interesantno. Vi ste odabrali iz vaše priče. Jednu pričicu iz vaše priče. Jeste, iz priče Ruže. Koliko ima priča? Knjiga ima 33 priče, simbolično 33, i počinje jednim odlomkom iz Starog Zaveta. A posle tog odlomka iz Starog Zaveta ide priča, odnosno više kao zapis, zavet, gde se obraćam čitaocima sa željom da prožive jedan život iskreno i pošteno. A onda se nastavljaju priče mom ocu, Svilena Senka, Ruža, Gvozdena i tako dalje i tako dalje. Knjiga se završava takođe simbolično pričom sreća. Koliko ste ih dugo pisali, je li bilo i još koja priča, pa će biti možda neki nastavak, jeste planirali tako nešto? Pa ovako, ja priče pišem već punih 6 godina. Uz priče pišem i poeziju i za odrasle i za decu. Kad smo pravili odabir za ovu knjigu, koncentrisali smo se da to budu priče sličnog karaktera. Inače, ja pišem i satirične priče, imam u pripremi knjigu satiričnih, imam još jednu materijala za još jednu ovakvu knjigu i priče iz autobusa. Znači, to su zanimljive priče. Očekujemo i drugu knjigu. Pa nadam se da će i to biti uskoro. Htela bih nešto, ja vam da ispričam, pošto niste upućeni, kako je ova knjiga nastala. Odnosno, malo da kažem o tom fenomenu interneta. Naime, ja sam počela da pišem tako, jednostavno je došlo taj moment kad su priče počele jako da me opsedaju. Prvo sam se na internetu pojavila onako sramežljivo sa jednim pasusom, onda sa jednom, drugom, trećom pričom. Već kod treće priče sam shvatila da sam dobila publiku, odnosno čitaoce. A posle možda 100. priče napisane na moju kućnu adresu je stigla jedna slika, to je naslovna slika u ovoj knjizi. Autor je Miša Rosić, naš slikar koji živi u Švedskoj, čovek koji je pratio moj rad od samog početka. I to se već u njegovoj glavi stvorila želja i namera da se objavi knjiga. Tada je i meni bilo jasno, ali sam čekala moment da se pojavi neki književnik, neka izdavačka kuća koja će reći, odnosno dati mi potvrdu. A ko je stao iza vas? Agencija Vitez, odnosno Nedeljko Popović. Hoćete da mi pokažete da u knjigu koju ste mi doneli, koja je ilustrovana, da malo i o tome popričemo? E, pa to je isto jedna zanimljiva priča. Kažem, sve je išlo, nije išlo redovnim putem. Knjiga je, nije prvo dobila naslovnu stranu, pa je se pojavio izdavač, a na kraju, pošto je oštampana, ona je ilustrovana. A ilustrovao je naš poznati slikar, po likovnoj kritici najbolji srpski crtač, profesor Dragan Lubarda. Dobro, hoćemo da čujemo još jednu priču. Još jedan pasus, to je posljednja priča. Znači, svi tragamo za srećom. A da li smo svesni da je ona tu negde oko nas? Evo, sreća u mojoj priči je živo biće. Ime mi je sreća. Svi su čuli za mene i bar jednom u životu me osjetili. Beskonačnih sam dimenzija, a nisam debela. Ljudi znaju da kažu za nekog da je imao debelu sreću u životu. Varaju se. Tek me ponekad odirnu na kratko. Noću spavam na krovovima kuća, a kada imam uslova, ulazim kroz očak. Polako se provlačim između nameštaja, dolazim do kreveta i ulazim u snove. Zato se mnogi smeškaju u snu.
Teško mi je da vam ispričam ovu priču jer sam i sama bila deo nje. Ranjavali su me, odbacivali, a posle nebrojeno puta dozivali. Ponekad su šaputali, ponekad glasno izgovarali moje ime kao da sam gluva. A ja sam boravila iznad njihovih glava, dodirivala im kosu, golicala ih po vratu, samo da im pokažem da sam tu. Imali ste dosta promocija, lepo ste promovisali vašu knjigu. Pa, promocija nisam imala baš puno. Prvo, 250... Biće ih. Pa sad to zavisi da li će biti štampan drugi tiraž knjiga. Naime, 250 primjeraka ove knjige je poklonjeno najboljim učenicima iz Srbije na Dečijem festivalu Vitezovo proleće, koje se u maju održalo u Sava centru. To je bilo jako lepo. I meni je to najdraža i najlepša promocija. A posle toga je bila promocija u biblioteci u Beogradu. Imala sam jednu u Irigu, u prvoj srpskoj čitaonici. Evo, došla sam kod vas, čeka me promocija u Trsteniku, u mom zavičaju. Imam pozive Kući Đura Jakšić, Niš, ali više knjiga nemam. Nadamo se jedne promocije u Staroj Pazovi, zašto ne? Naravno. Ili okolini? Naravno. Hvala što ste bili moja gošća. Hvala i vama. Želim vam puno uspeha. Hvala. Ja sam Žarko Stepanov. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Poštovani gledalci, u narednim minutima o astrologiji, o zvezdama, o natalnoj karti. Daniela Astro, moje vaše gošće. Dobro mi došli. Bolje vas našlo. Ovo što gledalci sada vide, to je moja natalna karta. Jeste. Nešto kraj godine mi baš neće biti sjajan, ali zato 2017. je vaša kako godina. Kako ste mi rekli? Vaša godina i za novac, i za posao, za ljubav. Verovatno, ja moju ženu i sada volim, ali verovatno će još verovatno, više voleti. Još bolja situacija u braku, novac sigurno, mnogo veći, mnogo više uspeha u toku sledeće godine. Dobro, nešto kasnije ćemo kad se kamere pogase, pa ćete mi ostalo reći. Naravno. Daniela, gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu, vašu stranicu. Ja sam tamo pročitao, pa ne baš lepe stvari koje ste predvideli i koje ste napisali. Dosta saobraćajnih nezgoda, dosta svađa, rasprava, razvoda. Samoubistava, ubistava, smrt glumaca. Na početku godine odmah sam rekla, u novogodišnjem horoskopu sam napisala i objavila i napustili smo se. Mnoge zvezde na globalu i naši glumci. Čekali nas nešto lepo, barem do kraja godine. I Srbija izlazi iz karme ove godine, posle 30 godina. Srbija će biti mala Švajcarska za koju godinu. Je li to moguće? Da. Živjet ćemo kao da smo Švajcarci. Bićemo mnogo jaka država, zemlja. Bože zdravlja. Zaista, za par godina sigurno. Evo, izlazimo zaista ove godine iz karme koja je dugo trajala. Srbija je u znaku jarca, zato je tako i drživa. Čitamo horoskope, malo verujemo, malo ne verujemo, ali oni koji ne veruju obavezno pročitaju horoskop. Da, naravno. Pročitaju iz neke znatiželje i svi vole da znaju šta ih čeka. Verovali ili ne, nekako svakoga zanima budućnost. Gledalci mogu da pozovu 061-167-1671. Da. Vi ćete biti ljubazni da se javite. Kad god sam vas ja pozvao, telefon je bio zauzet. Ali dobro, ljudi vas zovu. Šta vas najčešće pitaju? Novac, ljubav. Ima mnogo bolesnih ljudi. Kako im pomažete? Nekima nema pomoći. To su mnogo ljudi bolesnih od rakova. No, zaista ima koji su... Neizlečivi bolesti. Da, neizlečivi bolesti. Mnogo je ljudi bolesnih. A kako im to kažete? Pa, porodice zovu, jako je teško reći, a ja otvoreno i kažem. Kome nema spasa, jednostavno otvoreno kažem. Da nema nade. Da nema nade i, nažalost, i... Tako i bude. Da. Šta smo rekli, do godine, znači za Srbiju, za nas, za mene, da. To je dobra godina. Dobra godina, jako dobra godina. Sredit će se sudstvo u toku sledeće godine. Sudstvo će se srediti, zdravstvo još uvek će biti mučno.
16 godina se bavite. 16 godina, da. Tumačenjem, osjećate, a i slikate. Slikamo. Malo ste i do Kaira bili. Prva sam u svetu, slučajno sam zaboravila medalju, prva sam u svetu po pitanju slikarstva, radi u muzeju u Kairu i imam sertifikat od njihove države Ministarstva kulture. Je li bolje slikate ili bolje osjećate? Bolje osjećam. Šta nas još očekuje do kraja godine? Nije dobra godina. Nije dobra. Jednostavno nije dobra godina. Ne Bože mogu zdravlja biti... da prođe što pre? Da, da. Samo da prođe, još malo pa će proći i da dočekamo sljedeću godinu kako treba. Početkom naredne godine biće bolje, ili tako? Biće bolje. Lagano će ići sve ka bolje i bolje. Mnogo je vaših kolega koje gledamo na raznoraznim televizijama. Mnogi su razočarani, mnogi vas zovu i kažu da su tako reći prevareni. Jeste. A šta mislite, zašto je to tako? Svako se bavim poslom za koje nije kvalifikovan, nije da. Nadaren. Nije nadaren, nije ozbiljno posvećen time. Ne udubljuju se, pričaju priče, hoće par. A kako ćemo mi znati da ste vi ona prava? Da vas pozovu. Da me pozovu. I da vam se jave da li je to istina što ste im rekli. Pa čak i prvo pitanje odgovaram besplatno. Ne naplaćujete? Ne naplaćujem. Zdravlje kad je u pitanju i ako je porodica u lošem finansijskom stanju, isto ne naplaćujem. Kakva smo nacija? Teško pitanje. Neobično. Jako? Jako neobična, specifična. Putovala sam dosta. Drugačiji smo od drugih. A je li imate poziva i van granica naše zemlje? Da, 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 da. Iz celog sveta. Iz celog sveta i čak i stranci. Kako pomažete ljudima? Eto, rekli ste mi malo pre da ste direktni kada je bolest u pitanju i kažete da nema leka, ali nekako se davljenik hvata za slamku. Da. Pa pomažem, na primjer, ako vidim da je trenutno loša situacija za nešto, a jako dobra za neko drugo polje života, za ostvarenja i tako dalje, preusmerim čoveka da se samo time bavi. Da se mane neki drugi stvari, nego samo da se bavi time što je sada trenutno dobro postavljeno. Da iskoristi faktički te aspekte koji su dobri, a posle da se bavi nečim drugim kada dođu dobri aspekti za to. Ima li istine u horoskopu, to što čitamo? Kažu univerzalni horoskop za sve horoskopske znakove, ili treba da imamo natalnu kartu za svoj znak i za sebe? Mislim, to što čitamo po novinama, svašta čitamo po novinama. Naravno, svašta se čita, svašta se piše, pa svako ima svoj datum rođenja i svako je rođen taj dan, znači svako ima... Toliko sati. Da. Vrlo je bitno kad vas zovu, ako baš žele za natalnu kartu, znači ima i prezime, odnosno to nije ni bitno, ali toliko koliko je bitno vreme i datum i godina rođenja i mesec. Tako je, da. Gledalci mogu da posete vašu internet, odnosno vašu stranicu Danijela Stranicu. Diaster. Jeste. I da se tamo raspitaju, tamo redovno sve pišete, da duše ne baš lepe stvari, ali šta da radimo? Takva je situacija. Takva je godina, takva je situacija, ali bit će i lepih. Naredne godine ili ste samo se fokusirali na 2017? Pa naredne godine kreće onako sve lagano na bolje i bolje i bolje. Biće zaista sve bolje i bolje i bolje. Dobro. Hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala vama. Sad ćemo da se bacimo na... Hvala. Moju natalnu kartu. Da. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu, vašu stranicu Danijela Diaster i da vas u inbox, jel vas pitaju nešto i putem Facebooka? Da, da. Pitaju i slobodno, slobodno svako može da mi se obrati, besplatno je prvo pitanje. Ako su zadovoljni, neka sami odluče da li će ponovo pozvati, pozvati ili ne i šta će njihova odluka. Hvala lepo. Hvala vam. Gledate